kokosun. Daha da. Ay. Gremo, kolegi, prosim pomagati. O, štoparji, ostavam. Ajde, možete ostaviti. O, kam greste, kam? Sačekaj. Oj, oj, siči dole. Moj avto, nov. Otvorit ću. Nemoj da mi pokvariš. Kakav je lijep. Dajmo otvorit. Onda onda, tamo, tamo. Znaš, s muško, žensko, šta si? Ok, može, može, ima praca. Za mlade dvoje, sve. A? E družere, ma imamo nešto. Tako, se malo tako. Okej. Šta je ovo? Pogledat ću šta je ovo. Pa ko mi je ustao na auto? Ne? Ja. I mislila da bogata je pokućmata. Ja. Kači, ako je ona. Znate, mi... Kaj ste vi? Strojan? A ste Strojan? Da, mi smo Strojan, ma baš smo ona... Dokumente, Strojan i dokumente. Pa baš, nemam, ma možda ima unutra. Jelka Strojan. Pronađi. Jelka Strojan. Pa to sam ja. Dokumente. Naša pasare. Naša pasare. Signor si, signor si, ja. Naša pasare. Ma si, signor. Može, može. Ovdje, ovdje. Dokumente. Ja, ja, ja. Dokumente, Carmino. Carlinik. Tomba je dokumente, pravo. Dokumente, ma je na to. Jelka! Ja, motor, motor! Je elektrika! Na elektriko! O, pa sam bocao! Tram? P. Tram. Tram. P. Kurkar. Kurkar. Policaje, policaje, policaje. Donald. Donald. Donald Tram. Ko je Donald? Donald. Ne znam ko je Donald. Ja nemam nobene, no, ni nobenega. Ko je Donald? United States of America. Nimam. Lega, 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 lega. Samo ja. Ma to je moja kokoš. Moja kokoš. Kdo je Donald? Ne znam. Ja nemam nobenega Donalda. Kdo je Donald? Benek Donald. Ole slika, a paša. Po slike, prav. Pa to je moja družina.
Ne kokoški, jedan petelin. A daj, brate, On, tram. Ma to ni tram. Ma nemam, ja imam samo P. Tram. Kak mi, moj kuk ne, ako sam... Pa što je ovo? Pa to je nije putnik! Ma nije Trump! Trump je u Americi! Trump! Ma ovo je Trump, no Trump! Ja, pa je dole, a on je Trump! Pa šta ćete provjeriti? Ne znam šta je ovo, ma ovo je moj Trump! Ja nemam dokumenta, ja nemam možemo? U, imam jaja, u desnom imam kuglu, a ena gospođa mi je rekla da u Italiji samo kitnem malo kitlicu gore i onda zaslužim sve. Tako cijelim ti samo kitlicu malo gore i zaslužim u Italiji puno, puno lira. Puno, puno lira. Šta je lira? Lira, nema lira. Pa čika, biti ćete u celu. To je Arunana! Šta je unutra? Pa što je unutra? Za prodaja. Onda idi, idi. Mama šta je lira i idi, idi. Oni su glupi. I uzeli su mi tram, kaže da je moja sčerki od sčerki. Hvala. Gospod policaj, dobar dan. Kako ste bili u redu? Poslušajte, gospod policaj. Tovariš miličnik, se opravičujem, kako rečete, se bom potrudila govoriti zelo dobro slovensko. Je v redu? Onda, ja bi šla čez granico, na, kako se reče, čez mejo, vašo mejo, konfin, ja bi šla čez vaš konfin, samo da malo da prođem, da se prošetam, je v redu. Dokumente pa prijavljamo. Dokumente imamo tle, moji dokumenti so tu spodaj, tu spodaj imam dokumente. Kjeri uvjetan? Moj, noven. Štiri na ravni. Štiri na ravni? Štiri na ravni. Moji dokumenti so... Vloga za državljanstvo. Sve je bio, znaš. Vloga za državljanstvo, nekako. Da ispraševate. Štiri na ravni, Marja. Lahko gremo čez mejo. O, ma kako so prijazni, Madonna. Hvala lepa. Hvala. Pa ukrala si mi mikrofon! Guraj! Pa, caja! Gdje su ona dva? Pa može da me guraju! Može, može. Ja imam šefa pre ovdje. Može! A, bravo! Može! Ok, idem za Italiju! Doviđenje! Ko će me gurat? Ajde, guraj! Ajde, guraj, Juško! Ej! Dakle, čakaj! Kaže, stavim princesu! Ko je biti princesa? Ja je nađi kaj. Halo! Gremo! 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 Malo, baš malo! Gremo! Ej! Gremo! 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 Pola! Hista, ej! Gremo! Gremo! Gde znaš? Košaricu, gde? A on misli da ima tako veliko. Farmerice, evo, kao bojke. Jeee! Yeah.